Pa znaš kako, iskren da budem, bavio bi se nekom društvenom tematikom, odnosno ostao bi u tim društvenim naukama kao što sam upisao, verovatno bi sad već pohađao master, usavršavao bi se u tom smislu i gledao bi da to svoje znanje ili da se zadržim recimo na fakultetu, u tom akademskom svijetu, da se nadograđujem. Ja sam, i master mi je i dalje naravno prioritet u tom smislu, ali nisam isključivao i opciju da idem dalje u tom akademskom, kako se zove, usavršavanju. Ali tu se pojavlja onaj problem o kom smo pričali ranije. Radio bi ja, pa ja, znaš šta sam ja radio, evo, mogu da ti kažem to. Slobodno. Evo, u srednjoj školi, znam, možda će ovo gledati Luka Stojkanović, moj prijatelj iz gimnazije, mi smo išli prodavali novine na ulici. Znači, ja nisam čovek koji je čekao baš za sve, ne kažem ja da meni roditelji nisu davali, naravno da jesu, ali nisam baš za sve čekao da mi oni daju. Znači, nisam ja u principu lenj čovjek. Mi smo išli prodavali ulici. Ja se sećam, njegovi roditelji držali neku Valjevsku iskru novine. To tek izašle. Ja to ne mogu da zaboravim. Mi izašli u grad u petak uveče. U subotu ujutru nešto, pazi, ono, u petak uveče izašli, bili do 2-3, sad ne znam nija. Znači, nismo se vratili kući u 11. I onako umorni otišli, naspavali su ujutru, ustali u pola 6 ujutru. Pijačni dan. Ili možda bio četvrtak, pa je petak, ne mogu tačno se da li je petak ili subota, nije ni bitno, ali uglavnom, prethodno večer smo izašli u grad. Odspavali 2-3 sata, pijačni dan, ustali u pola 6 ujutru, on imao neke novine, odnosno to njegovi roditelji što su pravili tu Valjevsku iskru, uzeli, ja stavio u ranac, lupam sad, 30 komada, u ruku još 20, išao prodavali po 45 dinara. I prodamo, ne znam, 10 komada, sad njegovi roditelji, pošto su vlasnici, oni kažu, ne trebate vi, uzmite sve, razumeš, pa šta prodate, uzmite, bili su u tom smislu, inače ljudi prodaju jednu novinu koja košta 25 dinara, uzimaju sebi 7 dinara. Znači, ja moram da prodam, na primjer, 100 komada da bi uzeo 700 dinara. Mi smo prodali, na primjer, 15 ili koliko, 20, nešto manje, malo manje od 20 i uzeli 700 dinara. I hoću da kažem koliko se ljudi muče, zaista. Samo toga možda ni mladi nisu toliko svesni zato što su realno u zagrljaju svojih roditelja, što je i normalno, jel? I hoću da kažem, to sam radio, ne znam, šta smo još, da, kupovao sam, prodavao knjige. Recimo, u gimnaziji je bilo interesantno, ja sam bio društveni smer i na našoj generaciji je bilo dva odeljenja društvenog, a generacija ispod 95. godište je bilo tri odeljenja. I sad mi, ti si, razumeš, ima Imaš 60... ograničen izvara. Pa ne, ima 60 učenika koji imaju polovne knjige kad završe godinu, a imaš 90 koji traže tih 60. Ja pokupujem više komada, malo dignem cenu, znaš, iskoristim neku vrstu monopola i tu sam zarađivao, snalazio sam se. Da ne pričam ovo branje malina i ostalo. Naravno da sam i to radio. Hoću da kažem, da nisam trenutno sad u ovome, sigurno bi našao neki drugi izvor prihoda, da li bi ja uživao jednako kao što uživam u ovome što sad radim, to je pitanje. Naravno, nešto ti je teže, nešto lakše, ali sigurno da bi se snalazio, išao sam u zadrugu i tako dalje. Znači, sve što je trebalo za dnevnicu od 1000 dinara, 8 sati, sada ne ispada neko, reći, vidi ga, ovaj se pravi kao da je Vučić, no, pravi se sada imam vredan rad, no, ali to je zaista činjenica. Ne mogu ja sad kažem da sam imao mnogo vrednijih ljudi od mene. Poznajem prijatelje koji su vredniji, koji, i neke kolege i drugovi i tako dalje, koji su vredniji od mene ljudi, koji će više da se pomuče, možda i za manje novca. Ali naravno da sam ja gledao sebi da olakšam, da što bolje prolazim, to je valjda negde racionalno, sa što manje utrošene energije da postižeš veće rezultate. Sad neko kaže, jest, pa to je normalno valjda. Ali hoću da kažem, kad treba da se poturi kičma i da se bilo šta drugo radi, da se zaradi, naravno, taj novac koji sam ja zarađivao, da, imao sam čak i uloge statista, sad sam i zaboravio dosta stvari u nekim filmovima, predstavama i tako dalje, pa sam tu dobio neke... Pornografskim filmovima ili? Jeste, pornografski. Ne, u običnim filmovima, se ti bez pornografije ne možeš da živiš, čoveče. A to je interesanta tema uvek i onda ja rado ne znam, čoče, šta je tebi toliko, gledao sam s Tešom intervju, još ono, kad si stavio... No, dobro, to je Teša lepo objasnio, mada gameri su im ciljena publika, tako da... Kome su ciljena publika? Pa ovima što prave takve filmove, oni su najpopularniji tamo. Recimo, ne znam, kada gledaš neki film, ispod su uglavnom komentari kako preći ovu igru, ne znam, kako završiti ovaj nivo. Koji film kada gledam? Pa, pornografski. Pornografski, tako je. I dole su komentari kakvi? Pa jesi čitao neke komentare? Ne, gde na pornografski? Imaš recimo neke sajtove koji izvadaju kao najbolje komentare, najinteresantnije kao ispod tih pornografskih filmova i onda... I kakvi su? Nisam to je posebna zabava. Au, moram. Sad ću da gledam komentare, a ne filmove. Pa kad gledaš neki film, obrati pažnju. Ma nije meni ta do komentara, čovječe. Dobro, nastavi. Šta si statirao? Joj, pa imao sam recimo u prvoj godini srednje škole jednu ulogu u onoj seriji Priđi bliže. Ne znam da sećaš te serije, to je neka teenage serija. A kom je to kanalu išlo? To je išlo na RTS-u. Priđi bliže. Priđi bliže, to je onako teenage serija,
jedno odeljenje i sad tu mladi imaju razne probleme, završavam i tu sam recimo statirao, bilo je snimanje u Valjevu. Šta sam još bilo je tih, dobro, ajde što sam igrao po tim predstavama srednjoškolskim, ne samo svetosavskim, nego i ove što smo imali, pa išli na takmičenje u Kragujevcu, pa sam bio u recitatorskoj sekciji, bio sam u toj dramskoj, recitatorskoj. Imali smo različite aktivnosti, da, bio sam u debatnom klubu, već sam i zaboravio tih nekih stvari koje su bile tad meni jako interesantne. I sad su mi, kad onako se osvrnem, pa što smo išli na takmičenje debatora, ja ispred Valjevske gimnazije, pa da ne pričam ti seminari i tako dalje, koliko je toga bilo. Bilo je jako interesantnih tema. Rekli su mi ljudi da tu imam neki pozitivan bezobrazluk, pa da sam dobar bio. A o čemu ste diskutovali na tim debatama? Pa recimo, evo, bilo je, kad smo išli u Suboticu, to isto bila, da li prve, da, ja sam inače u drugoj godini postao predsjednik đačkog parlamenta Valjevske gimnazije, to je najmlađi predsjednik, pa čisto, i time volim nekada se dičim, iako to nije ništa specijalno. Lepa titula, svakako. Da, lepa titula, da. Svako danas sebi zakači da je nek predsjednik ili direktor. U tim debatnim, to su bile ozbiljne debate, zaista. Recimo, imali smo, kad je bilo ono u Zenitu, ne znam da li se sećaš ti toga, 2010. godine, mislim da li si pratio, ne, naravno da se sećaš, ali kad je bilo ono oko gej parade, desničarske organizacije, pa tu je bilo ono Obraz, 1389, Naši, Nacionalni stroj, Huligani, to je ta eskalacija svega toga. Kad je bila ona parada 10.10.2010. toga se sjećam. I mi smo imali jednu debatu da li treba zabraniti desničarske organizacije i te nacionalističke, kako su ih oni nazivali i tako dalje. I sad smo se podelili u timove. Tu nema sad, ja hoću da ih zabrane, neću da ih zabrane. Nego ti izvučeš. Sad ja mogu da zastupam ovaj stav ili onaj stav. Imaš 5 minuta za pripremu, znači moraš brzo da misliš, moraš da poznaješ i ole tu tematiku, onda imaš unakrsno ispitivanje i tako dalje. Recimo, to je bila jedna tema. Pa je bio onda onaj zakon o diskriminaciji, ja mislim da se tačan naziv, sad ne sjećam tačnog naziva, ali o diskriminaciji nepušača. Ovo sad, znači ono kad su doneli zakon, pa ne smeš da pušiš ovde, pa ako je kafić ovoliki, moraš da imaš prostorije, ne znam, za nepušače, za pušače, pa recimo i to je bila tema. Pa smo o tome diskutovali. Onda, naravno, ova standardna tema za Evropsku uniju ili za neutralnost. Uglavnom, to su bile neke političke teme iz ugla srednjoškolac, kako je, bile su i neke društvene tipa ovo za nepušače i sad sam i zaboravio dosta tema, ali bilo je tih nekoliko tih debata i znaš šta, ti si, na primjer, druga godina srednje škole, kao sad naravno gledalci ne vide koliki je tvoj studio, ali to je jedna mala hala, onako ako tako možda se kaže, prima, ne znam, nija 200 ljudi, sad ne znam da li to spada u malu ili veliku halu, ne znam, nije ni bitno. Uglavnom, i sad ti treba da izađeš, tu su ti profesori, roditelji, tvoji srednje škole, pa se tebi uhvati trema, ti treba da izađeš da pričaš pre te ljude nešto i da deluješ i ole ozbiljno, da te shvati, ovaj te gleda, smeje se, znaš, kao ovaj sad će, znaš kako to već ide. Drugi roditelji, profesori koji su tebi autoritet u tom smislu, jeli, i sad ti treba to da izađeš. I ja stvarno, kako da kažem, nisam nikad imao neku tremu, nisam, i, kad imam, ja gledam okrem malo nekad i na šalu, popustim i sebe i drugi. Ali generalno, to je bilo neko iskustvo koje mi je dosta značilo, kao i taj dramska sekcija. Ne znam gde sam još statirao. Da, bre, statirao sam u ovom filmu Stevana Filipovića pored mene. Tu sam nekog klošara. Bio sam tu neki pored stepenica u nekoj crnoj jakni sa pivom, ruci, cigarom. Eto. Tu sam zaradio 1000 dinara. Sjećam se, 6 sati smo stajali. Prva godina, to je bilo pre 4 godine. Kad je bilo snimanje, ja mislim. Moj cimer, ja, Vuk Pakević i ja smo otišli, samo nas dvojica tu na to statiranje. I sjećam se, došli smo lupam uveče u 6. I mi smo, Vojislave, stajali u jednom ćošku 6 sati, čekali da dođe naša scena. Znači, što je najgore, nismo znali 6 sati da li možemo da izađemo ili ne možemo. Ovi prolaze, ovaj tamo viče, a tišina, režija, ajde, kreće. I sad ti ono, brate, ne znaš da li smeš do WC-a da odeš, upašiš u kadar, ovi nervozni, razmišljaš, ako upašu negde u kadar, istuće me ovde, mislim, ne istuće, ali ono, znaš, gledam, jedan slučajno se zalomio pre mene i nešto kad je ovaj krenuo reditelj na njega i šta radiš tu i ovo i ono, ja rekao, ne mi ćemo se mi odavde vuče. I mi smo tu stajali jedno 6 sati, poslije je bila neka scena da nešto igramo kao padavičar i skačemo, ovo ono, to smo odradili. I uglavnom 6 sati smo mi bili na tom setu, imali smo te neke 2 scene, ovo ono, i na kraju kad se završilo to, nama daje 1000 dinara. Čovjek je ono, pazi, jedna crvena, 1000 dinara, 6 sati, pazi, ja mislim da sam 6 sati nosio kutije da bi mi lakše bilo nego stojim, ne smijem se pomeri. To ti ono, tenzija čovječa, ono, to prođe. Mislim, dobra, mi smo posle 2,5 sata kad smo baš morali, nekako smo prošli pa se vratili opet na staru poziciju. I šta se dešava? Računaj sad, 6 popodne, ti znaš da u Beogradu prevoz traje do 11:30, a mi završili u 12:00.
I kažem ja Vuku, reko, čoveče, šta sada radimo? Gde je ovih 1000 dinara krvavo zarađenih? Ovu krvavu 1000 dinara da damo sad za taksi? Gde ćemo, čoveče, ne možemo. A mi živeli na Banjici, tad skroz gore, a to snimanje bilo, ja sad si ne sjećam gde, to sam potisnuo onako kao ružno sećanje, znači, ali je bilo negde dole ispod Bogoslovskog, negde baš daleko. I ja kažem, rekao, e sad ima, pazi, nemaš prevoz, da čekam noćni, ne znam tad ni gde šta, ni gde staje noćni, ajde za noćni, koliko košta, 150 dinara to bi dao, da dam za taksi posle toliko muke, pa šta sam stajao onda koji đavo. I mi odlučimo, ma ima da idemo peške. I mi smo peške sat i 45 minuta pešačili do stana. I računaj tih, znači zajedno sa sve pešačenjem i ovih 6-8 sati, mi smo, ja sam sutra da nima upalo mišića. Znači, to je bilo. Još smo mi, znači, ono, šetamo i kao, nestaje, jer ako staneš, kreću mišići da ti, ono, odišu, da bride i onda bit će još gore. Samo i mi smo i onda dole, pa idemo, ne znam, kako smo išli od Bogoslovskog, pa tamo Rooseveltovom, pa nismo znali da preprečimo preko Kalinića, nego išli vamo na Slaviju, ono, šta ćemo tek došli u Beograd, pa peške, bulevarom oslobođenja, komanda, pa onda onim delom bulevara pored ove Marakane, pa skroz gore do trošarine i onda tamo iza trošarine Banjica i kad smo stigli. Jao, majko moja. Hoću da ti kažem, bilo je i takvih iskustava, evo,